Da li treba da strepimo od bujičnih poplava? Pa, treba uvek imati jednu dozu rezerve i treba očekivati pojavu bujičnih poplava. Kao što smo čuli od prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda, vodostaj na takozvanim vodotokovima prvog reda su pod kontrolom. Tu odbranu od poplava obavlja Republička direkcija za vode s javnim preduzećima Srbija vode, Vojvodina vode, Beograd vode. Uključene su sve relevantne vodoprivredne organizacije. Postoji sistem rukovođenja i tu ne treba očekivati neke iznenađenja. Međutim, mnogo su rizični i mali bujični vodotokovi, kojih ima preko 11.500 na teritoriji Srbije, posebno južno od Save i Dunava. I oni su uglavnom u nadležnosti lokalnih samouprava, koje često po svojim ljudskim kapacitetima i materijalnim potencijalima ne mogu da odgovore na izazove, jer efektivna i efikasna odbrana od bujičnih poplava pre svega leži u prevenciji. Dakle, vi morate prethodno uraditi dosta preventivnih postupaka, jer u trenutku kada se one jave, jako teško je učiniti bilo što. Mi sada imamo ogromne količine snega u brdsko-planinskom regionu. Ukoliko dođe do prodora toplog, vlažnog talasa, još ako bude nekih padavina, može se očekivati priliv ogromne količine vode na tim malim slivnim područjima, koje su često 10, 20, 30 km kvadratnih. I tu je velika odgovornost lokalnih samouprava da urade nešto što se zove prevencija, pre svega da imaju spremne operativne planove za odbranu od poplava na vodotokovima drugog reda, kojima se identifikuju sve kritične tačke na tim slivovima, dakle suženja rečnog toka, ukrštanja rečnih tokova s putevima, moraju se ukloniti sve naslage nanosa iz rečnog korita da bi voda imala gde da otiče. Da se očisti. Posebno je opasno, nažalost, to je pojava u celoj Srbiji, da imamo ogromne količine đubreta i otpada u vodotokovima. Kad naiđe bujični poplavni talas, on sve to ponese do prvog suženja, do prvog mostovskog otvora, zatvori to, tu se stvori privremena brana i dođe do izlivanja. Takođe, jako je opasno što u Srbiji, usled nelegalne gradnje u priobaljima, imamo veliki broj objekata koji su bespravno napravljeni u plavnim zonama. I naravno, kada naiđe velika voda, koja ne nailazi svake godine, ali jednom u 5, 10, 20 godina, onda ti ljudi trpe velike materijalne štete, često im je ugrožen život. Ne postoji samo opasnost od tapanja snega koji je napada u Srbiji, nego i u drugim evropskim gradovima. Dakle, taj sneg kad krene da se otapa u Evropi, mora negde da ode. To su obično reke, Dunav koji prolazi kroz našu zemlju. Sada ste rekli, dakle, postoji 11.500 bujičnih vodotokova, 99, da kažemo, potencijalnih poplavnih područja. Gde je najkritičnije? Pa, teško je reći. Postoje neki parametri gde mi identifikujemo rizik. Šta bi bila identifikacija rizika? Slivovi koji imaju velike obešumljene površine, slivovi gde su vrlo intenzivni erozivni procesi, slivovi gde imamo u istorijskom smislu zabeleženu učestalu pojavu bujičnih poplava, materijalne štete, ljudske žrtve. Srbija je u periodu od, recimo, poslednjih 60 godina imala preko 130 ljudskih žrtava u bujičnim poplavama, a direktne materijalne štete prevazilaze 10 milijardi evra. Koliko je to mnogo govori činjenica da je Srbija zemlja koja ima bruto nacionalni proizvod od 35 milijardi evra. Tako da zavisi od godine do godine, od slučaja do slučaja, od lokalnih klimatskih i meteoroloških uslova, gde će se javiti bujične poplave. Mi ih imamo gotovo svake godine na čitavoj teritoriji Srbije, južno od Save i Dunava. Imamo ih čak i na teritoriji Vojvodine, područja Fruške gore, Titelskog brega, Vršac. I potpuno je nepredvidivo gde će se, ne postoji pravilnost neka u njihovom javljanju, zato je važno obratiti pažnju na tu prevenciju. Kada smo kod prevencije, budžetom iz 2018. planirano je 2,3 milijarde dinara za upravljanje vodama, oko 90% za zaštite od poplava. Da li je to dovoljno? To nije malo, ali to nije dovoljno. Postoje neki proračuni da je, to je rađeno 2014. godine, da Srbiji treba ukupno oko 900 miliona evra da potroši za nekih 10 godina, za koliko je realno da se obave određeni zaštitni radovi, preventivni radovi.
i da bi trebalo godišnje investirati oko 90 miliona evra. Od toga 60 miliona evra za velike vodotokove, za velike rečne poplave i oko 30 miliona evra na godišnjem nivou za bujične slivove, odnosno bujične poplave. Dakle, ovaj podatak, ova suma koju ste pomenuli, nije malo, ali nije dovoljno da bi imali taj vrlo visok stepen sigurnosti. Sigurnosti. Evo još podataka da je sistem za odbranu od poplava Srbije da se sastoji od 2.500 km zaštitnih nasipa, 3.500 km kanala, 42 visoke brane, 65 crpnih stanica i mnogo drugih objekata. Međutim, šta smo uradili prethodnih godina? Koliko su lokalne samouprave i uopšte svi mi, koliko smo ozbiljno shvatili ono što se dogodilo, da kažemo, posljednji put katastrofalna poplava iz 2014. godine? Pa mi smo 2014. godine na najgori mogući način shvatili šta to znači imati preventivu, biti spreman za poplave ili ne. To što se desilo 2014. godine je na jedan način, pored izuzetno retkih meteorološko-klimatskih okolnosti i posledica, 20 godina pre toga kada nije ulagano. I mi smo te godine na najgori mogući način, uz ogromne materijalne žrtve i, nažalost, brojne ljudske žrtve, shvatili koliko je to opasno. Mnogo je urađeno tada, mnogo je urađeno. Vodoprivredna infrastruktura je u daleko boljem stanju. Međutim, mi smo samo doveli u neko optimalno stanje ono što je bilo uništeno 2014. godine, ali smo malo uradili na izgradnji nove protivpoplavne infrastrukture u brdsko-planinskim slivovima. Mi i dalje imamo veliki broj objekata koji su primarno namenjeni protivbujičnoj i protiverozijalnoj zaštiti, koji se ne održavaju, koji su zasuti nanosom, obrasli vegetacijom, brojne deonice tih bujičnih korita koje su zasute. Tako da neophodno je ulagati mnogo veća sredstva i sistemom zakona koji mi imamo, velika odgovornost prepuštena je lokalnim samoupravama. Međutim, lokalne samouprave, sem nekoliko na teritoriji Srbije, nisu sposobne da se same suoče s tim izazovima i neophodna je stalna briga republičkih institucija. Dakle, lokalne samouprave treba da preuzmu određenu odgovornost time što će imati odgovarajuće stručne ljude zadužene za svoj sobstveni prostor koji će stalno observirati aktuelno stanje, javljati o promenama, moraju da naprave te operativne planove za odbranu od poplava na vodotokovima drugog reda. Međutim, održavanje objekata, projektovanje objekata, izgradnja objekata, to ipak mora da bude pod ingerencijom republičkih institucija, jer kad god se nešto desi, opet na kraju republika, odnosno republičke institucije, dolaze, pomažu, investiraju i rešavaju problem. 75% teritorije Srbije je pokriveno erozivnim tlom. O tome smo takođe govorili. Sada ste rekli šta je važno u prevenciji, a koliko je važno da ne sečemo, da kažemo, šume i koliko je važno da pošumljavamo ta područja kad je reč o opasnostima od bujičnih poplava. Pa Srbija ima oko 1000 km kvadratnih teritorije koje su klasifikovane kao goleti. Da li su obešumljene, da li su proređene šume, dakle prostori gde intenzivno deluju erozivni procesi, i to su uvek prostori gde će se formirati brzi površinski oticaj i koji će dovesti do poplava. Naravno, veoma je važno da mi našim šumama, pored opštih ekosistemskih koristi, pogotovo u kontekstu ovih zaista turbulentnih klimatskih anomalija koje imamo i koje ćemo tek imati, imamo daleko odgovorniji odnos prema šumskim ekosistemima, posebno sa aspekta zaštite od poplava i obezbeđenja kvalitetnih voda. Jer naši najkvalitetniji sistemi za vodosnabdevanje stanovništva su locirani u nekim brdsko-planinskim područjima gde su nam i akumulacije za vodosnabdevanje i moramo imati daleko odgovorniji i obazriviji odnos prema tome. Prostornim planom Republike Srbije predviđeno je da mi do sredine ovog veka sa sadašnjih 30% šumovitosti povećamo taj udeo na nekih 42% i zaista je potreban jedan opšti društveni napor. To ne može samo šumarstvo da uradi, moraju da se udruže i šumarstvo i vodoprivreda i sektor poljoprivrede, ali čitavo društvo mora da podrži jednu takvu aktivnost. I da se osvesti na neki način. Da vas pitam za kraj, već cela naselja možemo reći da su u koritama reka. Kako to rešiti? Pa, to je jako teško rešiti.
recimo, evo, na teritoriji Beograda imamo nekih 187 bujičnih vodotokova i priobalja, donji delovi tokova, pogotovo tamo gde je pogodno za gradnju, gde su putevi, su praktično opterećeni nelegalnim objektima. I ti ljudi žive sa jednim stalnim rizikom da će se nešto desiti. Dakle, daleko odgovornije planiranje, sankcionisanje ilegalne gradnje. Tu više ne sme da bude nikakvih kompromisa, potpuno jasno kakve su posledice.